ima dug, taj put je najteži od svih. Kad život zatvori krug, još ima izlaza za njih. Zbog njih se jutro budi i nebo kad se tamni bez ptica, smeše se drugi ljudi osmehom s njihovih lica. Zbog njih se jutro budi i nebo kad se tamni bez ptica, smeše se drugi ljudi osmehom s njihovih lica. Oni dišu dahom rata, ali jednom kad zaneme, zauvek staće otkuca i sata. Zauvek staće vreme, zbog njih se jutro budi i nebo kad se tamni bez ptica, smeše se drugi ljudi osmehom s njihovih lica. Zbog njih se jutro budi i nebo kad se tamni bez ptica, smeše se drugi ljudi osmehom s njihovih lica. Mesto mene i Nikole. 2 druga bombaša. Moraju drugim putem. Što me gledate, momci? Još ćemo se mi vidjeti. Da ide i Kovač sa mnom. Može li? Može sigurno. Biće nam žao ako te opet ne vidimo. To zavisi od vas, ako se sačuvate. Drugarice, poznaješ li ti Kovača? Onog suvog, visokog bombaša. Jesi ti? Čoko? Jesam. Ne prilazi. Zašto, drugarice, pomogu, brate? Kao da ja ne znam ko si ti. Kovač mi je pričao o tebi. Kovač je lud. Znam da je lud. Ali on kaže da si ti 10 puta luči. I da je sreća za čitavu bolnicu. Što je on ranjen, a ne ti. A gdje je on? Eno, tamo je. Ona mala kuća. Tamo. Kovač jebo sliku svoju što dobro izgledaš. Jeli? Jer bi mogu ja nekako da se uvalim ovdje? Doktore, danas mi je još gore. Šta kažeš? Ti nisi doktor? O, izvini, druže. Ničega se više ne sjećam. Ranjen sam u glavu, a metak mi je razneo svo pamćenje. Jel dotle došlo, Kovač? Eto, dole piše kako se zove. Eno. A i doktor zna. Kovač. Strašno mi je poznato to ime. Idi pogledaj. Kako se zovem? Kovač. Je mi to ime ili prezime? I jedno i drugo. Znači nešto sam izgubio. O.
Priđi bliže. Dođi. Ne. Priđi bliže. Meti glavu. Čuješ li? Šta? Pa kako zuji? Mm. Metak ne može da nađe rupu da izađe napolje. Traži da li će ovdje, da li će ovdje. Stvarno ti više nema spasa. Možda će živjeti još nekoliko dana, ali ja ne mogu da čekam da umreš. Nego da se mi pozdravimo. Bio si hrabar bombaš i dobar drug. Moram da idem. Kuda? Pusti me da odćutim 1 minut. Slava ti. Tebi je to svejedno, ali ja idem na jedan važan zadatak. Tražili su 2 mudata bombaša iz naše desetine. Tebe i mene, naravno. Koga? Tebe i mene. Đoka i Kovača. Nema više Kovača, on je otpisan. Pa ja sam relativno dobro. Izgubio si pamćenje. Pa već su nekoliko puta teli da me izbaci. Ove bolničarke se stalno žele da ih pipkam. Što se mene tiče, ti znaš da bi te ja poveo, nego... Šta? Pričaju kako se plašiš bunkera. Ma ko to kaže, sestru limu jebem? Da nije ovo bolnica, sad bi vidjeli kako bombe gruvaju. Ovdje nešto da ti kažem. Šta je? Ako ti nešto kažem, hoće da me povedeš. Što zavisi? Mislio sam ja na tebe. Kako? Našao sam ti cipele. Jesam. Gdje? Pa eno tamo iza paravana. Znaš, Ajde, idi. Uđi, gotov je on. Šta to radiš, druže? ništa, samo ti lezi. Nemoj da mi skidaš cipele, nisam ja mrtav. Ti? Samo što nisi umro. Tebe više ne treba. Ja sam samo umoran, nije mi ništa. Ti si gotov najviše za pola sata. Evo, pogledaj se. Da vidiš kako izgledaš. Pa ne izgledam tako loše. I bolje se sahranjuje. Druži doktore, brzo, stigla je nova grupa ranjenih. Koliko ih ima? 14, sve teško. Pripremite ih za operaciju. Ima li nešto za narkozu? Seljaci su malo predonili rakiju. Dajte ranjenicima da se napiju. Jevi, pa ti stvarno doktor. Jesam. I nije ti ništa. Nisi bolestan. Ništa. Samo sam strašno moran. Spasi ti tvoje cokule. A ti? Šta? Ko si ti? Ja, Đoko Bombaš. Đok. Da. Da tebe nije Kovač poslao. Ja sam, doktore. I ja tebi. Izvukao su on i ovog puta. Je li rana bila teška? A? Kako? Za koga? Za nekoga bi bila smrtna. Za Kovača tek rupa na glavi. Jej, doktore. Imaš jedna čarape. Nema. Imaš jedne ovakve cokule za mene. Koji broj? 46. Nema. Nikakav ajde od tebe danas. Imaš možda jednu bombu? To ima. Ona je Kovač. A. Ili on čaknut od ranije ili je to od bombe? A, to je njemu od djetinjstva tako. Ti si tvoj posao dobro radio.
Pa i ti mi ne izgledaš mnogo bolje. To je isti slučaj koji i Kovač. Tu nema neke. Neka to. Gore. Još polako. Držim glavu. Ajde, špij. Moraš. Ne moraš. Što mene neće da rane da se jedan put napijem ko zemlja? Pevaj, druže, bit će ti lakše. Mila majko, budi me u zoru, prinokri me tvoje me prozoru, da ja vidim prije bijela dana, proletarske čete partizana, ispred četom svojega dragana, proletarske čete partizana, da ja vidim da me žena mine, da mi lice konje kada stine, da ja vidim prije bijela dana, proletarske čete partizana, ispred četom svojega dragana, proletarske čete bajraktara, da ga vidim da me želja mine, da mi lice konje kada stine, mila majko budi me u zoru, primati me svoje me prozoru, da ja vidim prije bijela dana, proletarske čete partizana, ispred četom svojega Najviše si mi nedostaje kad smo me operisali. Jesi ti peo? U početku sam teo da pevam, ali se sve završilo time što sam doktoru psovao sestru. Zdravo, drugarice bolničarke. Zdravo. Marija, evo, poklanjam ti. Odlaziš? Menjam terapiju. Ajde, Kovač! Kovač! Ispadi mi negdje opanak. Čekaj, sad ću ti ga naći. Evo ga. Je li ovo? Jeste. Drži. Šta će sad bez njega? Ovako bar znam da ga nema. Hoćeš da ti dam parče zavoja da zamotiš nogu? Neka, ne treba. Šta ćeš s ovim drugim? Ovo je dobar. Pa ću da menjam sa noge na nogu. Da mi siđemo na prugu. Hoće li ti biti lakše? Ma kako da neće? Ako je tako, idemo dole. Šta ako naiđu Nemci? Ništa. Ima da nam se sklone. Imaš pravo. Ovo je naša zemlja, možemo da hodamo po njoj kud nam je volja.
Kako su tvoje noge? Dobro. Sehr gut. Joko! Tačno nam je na putu. Ja drugim ne idem. Ako neće da se pomaknu, morat ćemo kroz njega. Možda su tako trebali da urade Petar i Nikola. Ja ću. Ne, ja idem. A kako će s takvim nogama po ovom kamenju? Od bolova sam sve ljući. Počeo sam da gubim ritam ratovanja. Ti imaš 3 borbe više. Idem ja. Pripazi na kolegu mitraljezca. Kako si? A ti? Ništa mi više ne zove. Da vičeš, brigada juriš. Zašto? Nemci pomisle da nas ima mnogo pa se uplaše. Ali ja pomislim da nas je mnogo pa se opustim. Negdje ću tu taktiku platiti glavu. Da ti pomogne. Leva! Leva! Otto tamo stupa desno! Nas dva brata obaratujemo! Ne plać, majko, ako poginemo! Nas dva brata obaratujemo! Ćao, majster. Jesi nas vidio? Jesam. I ne čudiš se? Ne čudim se ja ničem. I ne čudiš se što mi idemo ovako po nemačkoj teritoriji? Svaki je lud na svoj način. Ima pravo čovjek, šta ima da se čudi. Ovo je Jugoslavija. Mi idemo svojim putem. Na to sam mislio. Kakva je bilo no pucnjava? Razorili smo jedan bunker. Ima ih ovdje koliko ti volje. Za koga si? Za njih ili za nas? Jesam. Pa pitam te za koga. Zna se. Pa šta se zna? Sve. Jasno je. A vi hoćete da rušite prugu. Šta se to tebi tiče? Danas više ne bih radio. Pa nećemo, mi drugačije ratujemo. Mi smo bombaši. Tražimo Nemce. Ima ih ovdje koliko ti volja. A mi tražimo one visoke. One žute, one što imaju ovolike noge. Možda ima i takvih. Čudim se kako neki već nije naišao. Sa ovakvim nogama? Sa takvim nogama. 46 broj. 40. A koji broj ti nosiš? A koji ti broj nosiš? Ja 46. Šteta, ja imam manji broj. A da imaš, tebi mi dao. Ne bih ti ih ja dao, ti bi mi ih uzeo. Takva je vojska. Varaš se, majstore. Ja sam narodna vojska. Tačno. Šta tačno? Tu. Tačno. Baš smo se lepo ispičali.
Ajde. Majstore. Ah, dobro. To nam je za rane. Pozdravlje. Majstore, pozdravlje. Dođe. Ja ništa nisam vidio. Kolegu Nemci. Slobodno mi reći da su ovdje prošli Đoko i Kovač. Ej, nećete stvarno rušiti prugu. Nećemo. Ja mogu da radim. Samo ti radi. Jel ti sad bolje? Jeste. Da posjedimo još malo. Nemoj da ne gubimo vreme. Kad moramo da stignemo zadatak? Do zore. Do svanuće. Dobro, hajdemo. Ti idi ovim kolosekom, ja ću ovim drugim da se ne guram. Kojim drugim? Pa ovim mekše za tvoje noge. Je li Kovač? Jel ti opet zuji? Zuj moj Đoko ko telegraf. Gdje ćeš? Zar ga nećemo napadati? Ti bacaj kamenje s jedne strane, ja ću da udarim s druge. Nisu ni oni budale. Najbolje da sačekamo mrak. Pa svako može da napada po mraku. Mi napadamo danju. Pritekni mi za ove. Jel boli? Čekaj. Priši mi petokraku. Da se vidi da sam proletar. Kako je? Nisam baš bio vječan, ali dobro je. Malo si se mrdao. Lepo ti stoji. Nije važno kako stoji. Važno je na čijoj je glavi. Šta misliš koliko ih ima unutra? Pa jedno 5-6. Rušili smo mi ovake bunkere. Kako bi bilo da izvučemo napolje? Zašto? Da ih prebrojimo.
Čekaj. Ja bi odavde za 3 dana izgubio rat. Đoko, A? probaj ove čizme. Vidimo li kaki čarap? Ovdje nema ništa. Šta je? Jesi vidio da ja od svi ovih Nemaca imam veću nogu? Povuci. Šta je, ove ti nisu dobri? Jesu, ali ove ne mora da čisti. Čim završi rat, otvorit ću obućarsku radnju za velike noge. Kovač, je li te boli? Ne brini. A tebe noge? Ma gore je kad boli glava. Samo mi se spava. Pa imamo još dosta vremena, možeš da spavaš. Moramo da stignemo na vreme. Aj samo da izađemo napolje. Drži. Dobro je što spavamo napolju. Uvijek nas u zoru probudi hladnoće. Ko zna koliko puta bi nas stradali da smo spavali u toplu. Laku noć. Laku noć. I prijatno spavanje. Ja ću da stražarim.
Kovač! Kovač! Šta je? Pogledaj. Nemci. Drži. Šta je ovo? Ha? Brzo su prestali. Ovo nije na dobro. Zašto? Pa samo Nemci pucaju. Hajmo. Kasno smo stigli. Ovdje mi ništa ne bi pomogli. Moramo da ga zaobiđemo. Moj Kovač. Ispada smo mi kukavice. Onaj koji pobegne još uvijek ima šansi da se bori. Jel to ti tako misliš? Ne, jedan Grk Demosten, istorijska ličnost. Jebo ti Grka, ja samo znam da se ovako istorija ne pravi. Ako baš hoćeš da znaš, mislim da je drugu dvojicu trebalo da pošalju na ovaj važan zadatak. Ej! Ne boj se, naši smo. Drugarice, naši smo. Bunker mitraljez. Bunker. Ima li još živi? A gdje je mitraljez? Na kraju zida ispred žice. Odigni. Ne brini, samo da pređemo reku. Tamo su naši.
Ništa ti ne brini. Napravit ćemo ti nosila. Ne pitaj za ime. Ko zna odakle? Ne možemo da je ovako ostavimo. Nek je reka nosi. Pa gde je ostavi? Ne vrtaj! Zdravo, drugovi. Da niste vi iz Lude desetine? Jesmo. Pa kako to izgledate? Ako si očekivao bolje, boljih nema. Pa to su Đoko i Kovač, ručna artiljerija. Mitraljete? A otkud ti? Predvodim bombaše. Čim su nas sastavili, znači sprema se neki veliki vatromet. Pred zoru napadamo bunkere duž pruge. Zbjeg mora da prođe. Drugog puta nema. Nas dvojica smo tu. Ako treba, možemo i odmah. Imamo li vremena da nešto pojedemo? Imate. A šta je sa vama dvojicom? Ništa, malo smo umorni. Gde ti je Boža Lepat? Poginuo je sinoć.
Koliko nas je? 12. Dosta. Nije. Sinoć je izginula prva grupa. Ne znamo kako. Gde, na bunkeru kod mosta? Da. Jedino prugom, pored bunkera, narod može da prođe. Je to jedini put kao oslobođene teritorije? Da, ali od tih bunkera tu da se ne može proći. Koliko ih ima? 3. 2 mala i taj kraj mosta. Kontrolišu čitavu okolinu. Ta 2 mala otpiši. Njih više nema. Kako? Mi smo prošli tuda. Slušaj, mitraljeta. Večeras Kovač i ja prvi napadamo. Kad čujete naše bombe, onda krenite. Slušaj. Raspale se ti s one čizme što zarobi smo od pomoranaca. Nemamo sreće da se ponovo sretnemo s njima. Drugarice, ideš i ti s nama? Vodi vam. Imaš malo zavoje da mu previješ glavu. Imam. Daj da skinem petokraku. Skrojit ću ti, ja ljepše. Ne, dobra je meni i ova. Nisam ja od onih koji se svakom novom kapom menjaju znak pod kojim se bore. Slobodno stegni jače. Ima li neko jedne velike opanke za našeg bombaša? Hoćeš ti? Imam ja stare u torbi. Važno je da prugu pređemo. Mogu ja i bos. Pa, hvala ti, Čiče. Pa uzdravlje i nosi. Kako se zoveš? Frank, a ti? Kovač. Što ti je to, ime ili prezime? Jedno i drugo. Po zanimanju sam bombaš. Nežnog srca. Jeli, a kako uništavaš bunkere? Prosto. Dok Đoka učutkuje kolegu mitraljezca, ja ubacim bombu kroz otvor. Ovo još nisam vidjela. Dođi, priđi bliže. Čuješ li? Što? Kako zuji? Ne zuji, nego klopara. Donio sam ti obuću. 2 lađe. A ral ti vera. A, čekaj. Imam i čarape za tebe. Dobro je počelo. Obu se i moj Đoko. Sad možemo da ratujemo. Ne bi smeo noće da poginem. Šta ti je? Šteta bi bilo da ovakva obuća ostane neiznošena. Kojim ćemo pravcem? Istim kojim su naši izginuli.
Tu je negde mitraljez. Gdje li je mitraljez? Devojka je rekla na kraju zida ispred žice. Koji zid? Otko zna? Da se rastajemo. A možda su već mrtvi. Ne mogu njih dvojica da poginu u tišini, budi siguran.
Ajde, drugovi! Ajde, brže malo tamo, požurite! Moramo da razorimo bunker pre nego što se probiju Nemci. Jesi li video Đoka? Nisam. Gdje je mitraljeta? Poginulih dok sam ležao među njima. Ma nije mi ništa. Jesi, ranjen si. Pustite me. Krvariš. Kad ste izašli iz reke? Nisi mi nije mi kazala. Nosila. Brzo. Čoko. Opet mi zuji u glavi. Čoko. I odbrana, to je vojska odabrana. Policija. Stani, zaustavi! Ako stane, ne može da krene, šta ti je? Jebo, sliku svoji patili si. Kovač! Kovač, gde si? Živ si, jesam, živ sam. Jeli me, pa gde si ti izgubio me noći? Lupilo me ponovo po glavi. A ti? A ja? Aha. Ja jurio do Nemca iz bunkera. Isti čeda Nemac sa velikim nogama. I ja za njim da mu skinem cokule i izgubi se. Vidim, stigao si ga, imaš nove cokule. A, pa nisam. Ovo je iz magacina. Što dobro izgledaš. Pa, narodna vlast, goni bandu i kontrarevoluciju. Ja sam mislio da si poštar. Šta? Kaki poštar? Tebi opet zuji. Ne zuji, moj Đoko, gotovo je. Joj, Kovač! Hoćemo da nazdravimo. Živeli! Živeli! Idem kući, Kovač. Idem kući, Kovač! Idemo zajedno, Đoko moj! Idemo! Kući! Biće dobro ako se uopšte ubacimo u voz.
Moramo da se ubacimo, pa makar stajali na jednoj nozi. Ja sutra treba da se javim u stanicu. Na silu ću da uđem u ovaj voz. Dobrovoljno pođeš u rat, boriš se, poslije ne možeš da se vratiš kući. Šta si navalio na mene? Nisam ja kriv. Jesi, ti si vlast. Ja jesam vlast, ali nema privilegija. Ni za koga. Nismo se zato borili. A jesmo li se zato borili da gulimo dupete po onim daskama? Onaj bandit vozi u kabini. Odlično. Kako odlično? Vozi se u najmanje ruku ko da je on dobio rat, a ne mi. A tako i treba. To je po propisu. On je uhapšen. Đoko, možeš li ti nekog da uhapsiš? Mogu li? Šta je ovo? A da ne bi možda i ti hteo da se voziš u posebnoj kabini? Pa, može li? Može. Po propisu je da se uhapšeni sprovodi u zasebnom službenom kupeu. Ali onda, kao da se ne poznajemo. Ja bi još mogao da kažem da si ti neki opasan tip. Pa da dobijemo poseban kupe. Zar ti ja ličim na opasnog tipa? Ličiš, čim te ja sprovodim, mora da ličiš. Ako nađe neka kontrola? To prepusti meni. Ej, Đoko, A? mogu li da budem neki špijun? Nezgodno je s tom goveđim njuškom. A šta mogu da radim ja i sa ovom njuškom da bih rat? Šta bi tek bilo da sam lepši? Bande se neke motaju tuda. Šta je bilo? Nekakva banda. Vojnici su likvidirali jednog. Ej, hoćemo li? Šta? Da se udavno vozim. A, ne. Šta ti je sad? To bi bila zloupotreba položaja. Misliš da je meni lako da mi staviš lisice? Ja sam borac, Bog te tvoj. Ali se 3 godine pošteno nisam naspavao. Šta se misliš? Žulji me cokula. Odi vamo da te uhapsim. Moram da te vežem za sebe, da nas ne razdvoje. Ne još. Ja može. Mogu nikako ovo da... Ajde, šta čekaš? Šetljam. Požuri. A ne umem da rukujem sa njima, ti si mi prvi. Da, ja ću. Zavrni rukav. Daj mi ključ. Ključ, čekaj, ne treba ti ovdje pritisni. Sreća da imam lisice. Ostali vezuju žicu. Daj, čekaj, pusti. Polako. Ništa od svega ovoga propade stvar. Miličare! Stoj! Stani! Ajte vas dvojica! Svaka ti čast, drug. Uliš! Lako, bre, gde se guraš? Vidi ga bandit, majku! Ajde, Pa uzio! Ostani ga! Prekini! Ja se pogušimo zbog njega u tunelu. Bandit, majku mu, bandit! Prolaz! Bog te za koga smo se borili. Šta hoćeš? To je dobar i pametan narod. Ti si za njih bandit. Jel tako, kolega?
Jel ode onaj? Ode. Jel vidiš šta ti ja znači? Slušaj, da mene nije bilo, ti se sigurno ne bi vozio u zasebnom kupeu. Ja sam važan. Da si sam, sad bi ti stajao na jednoj nozi. Ima li kakvih problema? Nema. Ako ima, tu sam. Samo vikni. Pa šta se ti mešaš? Imam ja svoga čuvara. Kako bi bilo da ga prebijemo? A? Ne se čuto točko, a možemo i da pjevamo. Ne bi bilo loše. Nešto sam razmišljao, samo nije po propisu. Nasred naše korve lebita Čekaj. Možda ga udariš jako, a mora da ga vodim na sud. Možda izgubi pamćenje. Kako hoćeš. Ja bih. Ti si ovdje nego, Da. Zvaću te ako treba. Mnogo si ga razmazio. Ovaj bi me izudarao, Bog te tvoj. Uostalom, ako hoćeš da se oslobodiš, možeš. Samo ja sa sebe skidam svaku odgovornost. Možda znaš da se vrata ne zaključavaju i on može svaki čas da uđe. Daj ključ da ga ja čuvam. A, to nije po propisu. Uostalom, evo ti ako hoćeš. Drži. Samo on može da uđe unutra, da te izudara i da nas izbaci napolje. To hoćeš. Ne bojim se ja njega. Ali mi se ne stoji čitavu noć u onoj gužvi. Samo ne mogu da izdržim, moram da idem u klozet. Šta ćeš u klozet? Kako šta ću, moram da pišem. A, da pišeš? Da. A ja sam mislio da ću da bežiš. Bože. Si ranjen koji put posle onog dana od kad se nismo vidjeli? Jesam, 2 puta. Oba puta nenormalno. Šta gledaš? Ovdje se useru i najhrabriji. Ovdje je pre rata pišala samo gospoda. A radnici, đaci, seljaci morali su da trpe, da stisnu. Pa kad dođu kući, tek onda. Jedino ako nije bilo hitno ovako ko tebi. Onda kroz prozor. Vidiš šta sam ja tebi dozvolio. Samo ako pokušaš da bežiš, pucat ću. Nemoj da se šališ. Ne šalim se, ubit ću. Ti si lud. Zašto hoćeš da me ubiješ? Zbog beksa. Ali ja neću da bežim, čovječe, šta je tebi? Ne znam ja. Tako je po propisu. Znam ja to, banda tako. Uđu u klozet pa kroz prozor. Čekaj bre. Viš kakav si ti drugar? A ja? O, izvijem. Jer je se sećaš one Marije? Šta se guraš, bre? A, tu si. Ne brinite, nije mu ništa. To je od pića. Ajde, izlazi! Čekaj, polako. O, daj vamo tu kapu. Pripišalo mu se od straha. Hoćemo li ga malo? Šta? Ne ga isprebijam. A ne. Kad bude trebalo, ja ću te pozvati. Aj, polazi. Kako hoćeš. Ja bih. Drugarice, ovaj kupe je zauzet. Izvinite, nisam znala. Videla sam slobodno mesto. Ali mogla bi da ostane. Čuti. Izvinite, nezgodno je da sedite u kupeu sa jednim banditom. Izvinite, molim se. Izvinite. Vidiš kakav si? Da nisi ovo smislio. I da nije bilo tebe, ja bi do sljedeće stanice još nešto i pipko. Ma kakvo pipkanje, viš da ovo poštena ženska. Pa šta, možda ja imam poštene namere. Punoletan sam, rat sam završio. Hoću decu da pravim. Krke. Jeli koč. A ko će da ti bude kum? Ti budala jedna. Ti ne smiješ da piješ. Zašto ne uzim ja lokomotivu? Ti si banda. Aj, izdržat ću i to. Kako si ostao živ? Prosto. Nijedan metak koji me pogodio nije bio smrtonosan. Mislim, one noći kad smo se rastali. Ostalo nas je trojica. Ti si bio četvrti. Verovao sam da si poginuo.
Tražio sam te među mrtvima. Bio sam među njima, ali živ. Tražio sam i ja tebe. Prestani. Što? Ne smiješ da pevaš. To je moja pesma, partizanska. A ti si banda. Ajde, počni polako, samo malo duvati. Nasred naše gore velebita, naše gore velebita, razvila se jela jelovita, a pod jelom ranjen junak leži, drugarice rane mu zaveži. Ja mu rane zavijam u ruže, pa ga pitam boli li te druže. Je li počelo? Biješ li ga? Već sam ga sredio. Što me nijesi zvao? Ej, otišao je. Ovo je luđi od tebe, Bog te tvoj. A, u moja 4 bio jedan još luđi. Ali sam mislio da je poginuo. Šta je? Koliko puta kažeš da si bio ranjen? 2 puta. U vrat i u glavu, načisto. Evo imam i Gerard, šeta. Gde? Pogledaj. Pogledaj tu pozadnje. Još malo tu. A? Znaš šta? Otključi ti mene. Ova budala može svaki čas da naiđe da mi sprebija na mrtvo ime. Dok ja njemu objasnim ko sam, šta sam i da imam 3 medalje, ode voz. Stajat ću na platformi. Ako nema mjesta, sačekat ću drugi voz. I imam vremena, ja nigde ne žurim. Kud prođeš toliki dani, može i ovaj jedan. On ne dolazi u obzir uopšte. Ima da putuješ ovim vozom. Pa nisam ja lud da napuštam ovaj kupe. Jao. Laku noć. I prijatno spavanje. Đoko, A? koji broj cipela nosiš? 46. Mnogi ti sam toliko da nosiš 49. Laku noć. Drugarice, sjedni. Odmori malo. A vi? Ja sam navikao da stojim. Hoćeš li da pušiš? Hvala, ne pušim. Ja pušim samo kad sam gladan. Imam ćerku koliko i ti. A sin mi je poginuo. Borac. Pošlo dijete za mnom. Šta ćeš?
Gde smo? Kod Mokre gore. Koliko ima još do... Još 1-2 sata. Ide sporo. Mora skinemo u žicu, utrnu mi ruka dok. Nemoj, ova budala se mota ovuda svaki čas. Ej, nemoj da spavaš. Moram, ovako mi brže prolazi vreme. Znaš da nikako ne mogu da se priviknem da je gotov rat. Ja ne mogu da se setim ni kad je počeo. Put je pred njima dug, taj put je najteži od svih. Kad život zatvori krug, još ima izlaza za njih. Zbog njih se jutro budi i nebo kad se tamni bez ptica. Smeše se drugi ljudi osmehom s njihovih lica. Zbog njih se jutro budi i nebo kad se tamni bez ptica. Smeše se drugi ljudi osmehom s njihovih lica. Oni dišu dahom rata, a jednom kad zaneme, zauvek staće, otkucaj sata, zauvek